Pazi na taj agregat kao na sopstveno srce. Ne pališ ga zbog brodova mali. Pališ ga zbog onoga što izlazi iz mraka ispod ovih stena kad padne noć. Godina je bila 1978. Zovem se Nikola i u to vreme bio sam samo običan, pomalo naivan student iz Beograda. Zbog teških ispita i pritiska sa svih strana trebala mi je apsolutna tišina. Beg od grada, od ljudi, od svega. Zato sam se prijavio na jedan oglas koji je mesecima stajao prazan. Na oglasnoj tabli lučke kapetanije. Tražio se čuvar na meteorološkoj stanici i svetioniku. Mrtvi greben. Sama reč mrtvi trebala je da mi bude dovoljna opomena. Ali kada imaš 22 godine, misliš da si pametniji od svih. Mislio sam, šta može da krene po zlu? Čitaću knjige, pecaću, paliću to prokleto svetlo svako veče i vratit ću se u grad sa položenim ispitima i punim džepom. Bože, Bože, koliko sam bio glup. Brod Jugoslovenske ratne mornarice me je prevezao do tamo. Putovali smo satima. Što smo išli dublje u pučinu, to je more postajalo tamnije, skoro crno. Mornari su ćutali. Niko nije hteo ni reč da progovori o mestu na koje me vode. Gledali su me sa nekim čudnim sažaljenjem, kao da me voze na gubilište, a ne na posao. Kada je brod konačno usporio, kroz sivu maglu izronila je gola stena. Na njoj nije bilo ni travke, ni drveta, samo oštar crni kamen koji je sekao talase. I na samom vrhu ogromna, masivna kula svetionika. Zidana je još u vreme Austro-Ugarske. Izgledala je kao džinovski ledeni nadgrobni spomenik koji je neko zabio usred mora. Brod je jedva pristao uz uski kameni mol. Tamo me je već čekao Ilija. On je bio čovek kog sam menjao. Stari, prekaljeni Dalmatinac. Bivši ratnik koji je preživeo sve i svašta. Ali čovek koji je stajao predamnom izgledao je kao senka. Bio je ispijen, a lica sivo kao kamen na kom je stajao. Oči su mu bile krvave, upale duboko u duplje, a ruke su mu se tresle. Nije imao čak ni torbu. Kao da je bio spreman da skoči u more i otpliva, samo da pobegne odatle. Čim sam kročio na kopno, Ilija je zgrabio moju ruku. Prsti su mu bili neverovatno ledeni i neverovatno jaki. Gurneo mi je u šaku težak svežanj rđavih ključeva. Slušaj me dobro, mali, prošištao je. Glas mu je bio hrapav, kao da nedeljama nije progovorio ni reč. Imaš nafte za agregat dole u podrumu. Imaš konzervi u ostavi. Vode imaš u gornjem rezervaru. Ali ovde ti važe samo 3 pravila. Zapamti ih dobro. Ako misliš da živ, dočekaš sledeći brod. Nasmejao sam se, misleći da stari morski vuk pokušava da prepadne gradskog momka. Hteo sam da bacim neku šalu, ali njegov pogled me je prekinuo. U tim očima nije bilo ni trunka šale, samo čist, ogoljeni užas. Prvo pravilo, nastavio je stežući me sve jače. Svetlo na vrhu kule ne sme da se ugasi, ni na sekund. Pazi na taj agregat kao na sopstveno srce. Ne pališ ga zbog brodova mali.
Pališ ga zbog onoga što izlazi iz mraka ispod ovih stena kad padne noć. Svetlo ih drži dalje od zidova. Progutao sam knedlu. Nešto u načinu na koji je to rekao nateralo me da klimnem glavom. Drugo pravilo. Imaš onaj stari radio unutra. Preko dana slušaj šta hoćeš. Ali kad prođe ponoć, gasi ga. Čupaj kabal iz zida. Ako ga zaboraviš i ako krene da šušti samo od sebe, ako kroz to krčanje čuješ neku staru pesmu, hor kako peva, beži od njega. Ne slušaj reči pesme. Zapuši uši ako treba. Inače će ti ući u glavu i više nikada, ama nikada neće izaći. Vetar je počeo da jača, a brodska sirena je zatrubila. Kapetan je mahao Iliji da požuri. Oluja se spremala. I treće, Rekao je Ilija, a glas mu je sada drhtao. Prvi put sam video suzu u oku tog starog, tvrdog čoveka. najteže pravilo. Kad krene jugo, kad krene onaj teški, topli vetar sa mora i donese oluju, ona teška, gvozdena vrata u podrumu, što vode dole u staru cisternu, zaključat ćeš ih sa sve tri reze. Šta god da se desi, šta god da čuješ sa druge strane, koga god da čuješ da te moli, doziva, plače, ne otvaraj, ne otvaraj, makar čuo rođenu majku da se davi. Pre nego što sam uspeo da ga pitam bilo šta, pre nego što sam uspeo da izustim jednu reč, Ilija me je pustio, okrenuo se i potrčao ka brodu. Bukvalno je uskočio na palubu dok se brod već odvajao od mola. Nije se okrenuo, samo je gledao u pod, držeći se obema rukama za ogradu. Ostao sam sam. Zvuk brodskog motora je polako obledao u daljini, dok ga nije potpuno progutao šum mora. Pogledao sam u ključeve u svojoj ruci, pa u crna vrata svetionika. Vetar je fjukao kroz pukotine u kamenu, zvučeći kao tiho, jedva čujno jecanje. Prvih nedelju dana prošlo je u nekom čudnom, gotovo savršenom miru. Preko dana bih izneo stolicu na kamenu terasu, kuvao jaku crnu kafu u staroj limenoj džezvi i spremao ispite. Bura je duvala, ali onako čisto, osvežavajuće. Galebovi su kružili oko kule. Noću bih palio agregat u podrumu, a ogromna sijalica na vrhu bi bacila snop svetlosti preko crne vode. A ja bih se zavukao u krevet sa knjigom. Smejao sam se samom sebi. Smejao sam se Iliji i njegovim bolesnim babskim pričama. Mislio sam da je samo jedan običan ludak kome je samoća isprala mozak. Sve dok nisam odlučio da malo bolje pregledam podrum. Agregat je stajao u velikoj kružnoj prostoriji od golog kamena, koja je mirisala na tešku naftu, vlagu i so. A odmah iza njega, u najmračnijem uglu, nalazila su se ta vrata. Ilija ih je zvao vratima stare cisterne. Bile su od debelog kovanog gvožđa, prošarana rđom, sa 3 masivne reze. Na sredini vrata nalazilo se malo okruglo okno, od debelog mutnog stakla, presvučeno nekom sluzi. Kada sam stao ispred njih, osetio sam kako mi se dižu dlačice na rukama. Zrak oko tih vrata bio je neobično i neprirodno leden. Iako je napolju pržilo jadransko sunce,
Iz te jame iza vrata izbijala je zima koja ti se uvuče pravo u kost. Za svaki slučaj povukao sam sve 3 reze i zaključao ih. Dok je teški metal škljocnuo, učinilo mi se da sam sa druge strane čuo tiho, jedva primetno pljuskanje vode. Kao da je nešto plivajući prišlo tik uz vrata. Odmahnuo sam glavom, pripisujući to plimi koje udara ispod stena. Istog popodneva, dok sam tražio neku staru krpu da obrišem prašinu ispod kreveta u spavaćoj sobi, napipao sam nešto tvrdo. Bila je to sveska. Smeđi kožni povez je bio buđav i raspadao se pod prstima. Bio je to dnevnik starog svetioničara. Ne Ilin, već nekog čoveka po imenu Mate. Zapis iz daleke 1954. godine. Listao sam žute slepljene stranice. Prvih par meseci zapisi su bili obični. Stanje nafte, vremenske prilike. Ali kako je vreme odmicalo, rukopis je postajao sve nervozniji, trzaviji. Rečenice su se prekidale. Na jednoj stranici pri samom kraju pisalo je samo 8. dan juga. More noćas diše. Opet lupaju na gvozdena vrata. Ali ne smem otvoriti. Sinoć su doveli mog brata. Čuo sam ga kako plače, kako me moli da mu dam samo malo svetla, da se dole guše u mraku. Moj brat je poginuo na Sutjesci, ali glas mu je bio isti. Znam da lažu. Pevaju onu svoju prokletu pesmu o crnom gradu na dnu. Ako ugasim svetlo, doći će po mene. Sklopio sam svesku, osjećajući kako mi se želudac prevrće. Samoća je zaista strašna stvar. Čovek počne da umišlja glasove, da vidi duhove prošlosti u običnom šumu talasa. Bacio sam dnevnik u peć na drva i gledao kako ga plamen guta. A onda je došla noć 17. Bilo je oko 1 ujutru. Vreme se naglo promenilo. Oštra bura je stala, a vazduh je postao težak, lepljiv i zagušljiv. Krenuo je jugo, vetar koji ljudima muti razum. Donosio je miris truleži, trulih algi i nečeg slatkog, bolesnog. Sedeo sam za stolom u dnevnoj sobi, čitao skripte i pokušavao da ostanem budan. Tada je počelo. Nisam iščupao kabl starog radija i zida. Zaboravio sam Ilino drugo pravilo. Isprvo je to bilo samo tiho pucketanje zvučnika. Onda je prešlo u duboko šuštanje. Zvučalo je tačno kao da neko pod vodom ispušta vazduh. Teški, gusti mehurići. Podigao sam pogled sa knjige. Soba je bila u polumraku. Radio je u ćošku počeo da sija nekom bledom, žućkastom svetlošću. A onda se kroz krčanje probio zvuk. Nije to bila obična muzika. I onda su krenuli glasovi. Desetine, možda i stotine glasova. Zvučali su usporeno, izobličeno, kao da im je voda napunila grla. Pevanje je bilo duboko, gotovo kao crkveno pojanje, ali reči su ledile krv. Krampovi biju kroz stenu i noć. Morali smo dati svu našu moć. Hladna je dubina, a težak je rad. Čekamo dole, na dnu je naš grad. Osetio sam kako mi se paraliza širi
celim telom. Dišem, ali vazduh ne ulazi u pluća. Setio sam Silinih izbezumljenih očiju. Ne slušaj reči, čupaj kabl. Naterao sam svoje drhtave noge da se pokrenu. Skočio sam sa stolice koja je pala u stresak, pritrčao radiju i zgrabio debeli crni kabl. Trgnuo sam ga iz zida tolikom silom da sam otkinuo komad utičnice. Žuta lampica na radiju se ugasila. Nastala je mrtva tišina, samo vetar koji je zavijao oko kule. Pao sam na kolena, dišući ubrzano, obliven hladnim znojem. Gotovo je, ugasio sam ga. Ali dok sam klečao u mraku, shvatio sam nešto od čega mi je srce stalo. Muzika nije prestala. Sada se čula čistije. Nije dolazila iz zvučnika. Dolazila je odozdo iz podruma. Polako, muklo pojenje odzvanjalo je kamenim hodnikom, propraćeno teškim, mokrim koracima koji su upravo počeli da se penju u stepenice. Zaledio sam se. Svaki mišić u telu je jednostavno otkazao poslušnost. Zvuk je bio nepogrešiv. Mokra, bosa stopala gazila su po hladnom kamenom stepeništu koje je iz podruma vodilo ka mojoj sobi. Dolazilo je ka meni. Nije žurilo. Znalo je da nemam gde da pobegnem. Greben je bio odsečen od sveta, a napolju je jugo divljao, bacajući talase 10 metara uvis. Sedeo sam na podu, držeći onaj otkinuti kabl u rukama. Kada je sjelica iznad moje glave zaškiljila, jednom, pa još jednom, zidovi su na delić sekunde utonuli u mrkli mrak. Onda se začulo kašljanje iz podruma. Agregat je trokirao, nestalo mu je nafte. U tom trenutku mokri koraci na stepeništu su se naglo ubrzali. Pravilo broj 1. Svetlo ne sme da se ugasi, ni na sekund. Kroz maglu panike shvatio sam surovu istinu. Ako se glavna sjelica na kuli ugasi, ništa više neće sprečiti te stvari da uđu unutra. Mozak mi je vrištao da bežim na sam vrh svetionika i zaključam se, ali znam da bi to bio moj kraj. Morao sam dole, u mrak. Zgrabio sam tešku gvozdenu polugu za cepanje drva i veliku baterijsku lampu. Naterao sam noge da se pokrenu i zakoračio ka stepeništu. Svetlo je ponovo zatreperilo, bacajući dugačke, izobličene senke po zidovima. Gazio sam oprezno. Očekivao sam da ću na pola puta naleteti na ne znam ni sam šta. Na neko čudovište, na utopljenika. Ali stepenište je bilo prazno. Samo su se na kamenim gazištima presijavale sveže bare slane vode. Pevanje je utihnulo. Uleteo sam u podrumsku prostoriju. Miris nafte i vlage je bio nepodnošljiv. Agregat se gušio. Zgrabio sam tešku kantu, odvrnuo čep i počeo da sipam. Ruke su mi se toliko tresle da sam pola nafte prosao po podu i po sopstvenim pantalonama. Hajde, mrcino jedna, radi! Vikao sam naglas, samo da ne slušam tišinu oko sebe. Motor je štucnuo, ispljunuo oblak crnog dima, a onda uhvatio pravilan, ujednačen ritam. Svetlo u podrumu je bljesnulo punom snagom. Osetio sam takvo olakšanje da su mi kolena klecnula. Pao sam na pod, prljav od nafte, dišući kao da sam pretrčao maraton. Preživeo sam. A onda sam čuo zvuk iza svojih leđa. Iza onih masivnih,
gvozdenih vrata cisterne. Nisu to bile kandže. Nije bilo životinskog grebanja. Bilo bi lakše da jeste. Bili su to dlanovi, teški, mokri udarci otvorenim šakama po debelom metalu. Neko je sa one strane iz crnog temelja potopljenog u more udarao dlanovima o vrata. Voda je polako počela da curi ispod gvozdenog praga. Podigao sam se na noge, stežući onu polugu dok mi zglobovi nisu pobeleli. Zatim su počeli glasovi. Nikola. Zvučalo je kao hor očajnika. Muškarci, žene, čak i deca. Njihovi glasovi su odjekivali kroz gvožđe. Nikola, otvori, gušimo se. Hladno nam je, Nikola. Pusti nas unutra. Gurnuo sam ruke preko ušiju, zatvorio oči i počeo da se povlačim unazad. Ali glasovi su ulazili pravo u moju lobanju. Udaranje je postajalo sve jače, sve histeričnije. Tada se jedan glas izdvojio iz mase. Glas koji me je udario kao malj u grudi. Sine, bila je to moja majka. Sine, boli me. Voda mi je u plućima. Nikola, pomozi majci, molim te. Otvori vrata. Počeo sam da plačem. Plakao sam kao malo dete. Znao sam da je to laž. Znao sam da je moja majka živa i zdrava, stotinama kilometara daleko u Beogradu. Moj razum je to savršeno jasno razumeo. Ali taj glas, ta intonacija, taj jecaj bio je njen, 100% njen. Srce mi se cepalo napola. Ilino treće pravilo je odjekivalo u mojoj glavi. Ne otvaraj, makar čuo rođenu majku da se davi. Nisam mogao da se suzdržim. Prišao sam vratima. Gvožđe je bilo ledeno i počelo je da se znoji. Vrata su stravično škripala, a debele reze su se zatezale pod pritiskom. Prislonio sam obraz uz metal i primakao onom malom, mutnom okrugu od debelog stakla. Očekivao sam mrak, očekivao sam da neću videti ništa, ali video sam ih. Mutna, zelena pobesnela morska voda udarala je pravo u staklo, a u toj vodi, tik uz vrata, bila su lica. Desetine, možda i stotine bledih, naduvenih, mrtvih lica. Stajali su uspravno u ledenoj vodi, kao da ne važe zakoni fizike. Nisu plivali, lebdeli su. Oči su im bile potpuno crne, širom otvorene rupe u lobanjama. I svi su gledali pravo u mene. Kroz to malo staklo osetio sam težinu njihovih mrtvih pogleda. A onda su se svi u istom savršenom trenutku nasmešili. Vrata su se iznenada zatresla, kao da je cijelo stado bikova udarilo u njih. Srednja reza je glasno pukla, a metal je počeo da se ulubljuje kao unutra. A ledena morska voda je šiknula kroz pukotinu, prskajući me pravo u lice. Mirisala je na groblje, na ustaljali mulj i smrt. Izbezumljen od užasa, shvatio sam da gornja i donja reza neće još dugo izdržati. Nisam imao vremena za razmišljanje. Zgrabio sam onu masivnu, gvozdenu polugu koju sam doneo sa sobom, potrčao ka vratima i zabio je tačno pod glavnu bravu, oduprajući njen drugi kraj u pukotinu na kamenom podu. U tom trenutku nešto sa druge strane se svom silinom zabilo u vrata.
Udarac je bio toliko jak da me je odbacio unazad. Pao sam na leđa, klizajući po mokrom kamenju. Poluga se savila, ali je ostala na mestu. Izdržala je, a onda se iluzija raspala. Glasovi sa one strane više nisu plakali, nisu me molili. Glas moje majke, onaj nežni, brižni ton koji mi je parao srce, odjednom se izobličio. Pretvorio se u duboko, grleno, neljudsko režanje. Svi oni glasovi stopili su se u jedan zastrašujući kolektivni vrisak koji je probijao bubne opne. Više nisu krili šta žele. Hteli su da uđu, da ugase svetlo i da me odvuku dole, u taj svoj crni grad na dnu mora. Otpuzao sam u najdalji, najmračniji ugao podruma, tik uz vreli motor agregata. Zagrlio sam kolena i prislonio leđa uz ledeni zid. Nisam skidao pogled sa vrata. Sledećih nekoliko sati trajali su kao čitava večnost. Jugo je napolju urlao, kidajući crepove sa krova svetionika. A dole, u podrumu, odvijala se prava noćna mora. Gvožđe je stenjalo, staklo na onom malom oknu je napuklo, ali nije puklo do kraja. Sve vreme, kroz tu pukotinu, mogao sam da vidim kako se guraju. Bleda, mrtva lica, zaleđena u onom istom jezivom osmehu, pritiskala su se u staklo. Svetlo agregata je drhtalo, borilo se, ali se nije ugasilo. Ilija je bio u pravu. To svetlo je bila jedina stvar koja ih je fizički sprečavala da prođu. Ne znam kada sam tačno prestao da čujem udarce. Možda je bilo oko 5 ujutru. Oluja je počela polako da jenjava. Talasi su gubili na snazi. Voda koja je nadirala ispod vrata polako je počela da se povlači, ostavljajući za sobom smrdljivi crni mulj i naslage morske trave. Režanje je utihnulo. Zamenilo ga je ono isto mokro pljuskanje bosih stopala, koje se sada udaljavalo, tonući nazad u dubinu. Kada je prvi zrak sunca stidljivo probio kroz male, rešetkaste prozore visoko gore u kuli, agregat je konačno iskašljao posljednju kap nafte i ugasio se. Podrum je utonuo u tišinu, ali ja se nisam pomerio, nisam ustao, nisam otišao da spavam. Ostao sam zgrčen u tom uglu. Oči su mi bile širom otvorene, fiksirane za ta olubljena gvozdena vrata. Našli su me tek 2 dana kasnije. Brod ratne mornarice je uspeo da pristane kada se more potpuno smirilo. Pošto nisam odgovarao na radio vezu, obili su ulazna vrata. Čuo sam njihove teške vojničke čizme kako silaze niz stepenice. Kada su ušli u podrum, zastali su u šoku. Kapetan, visoki krupan čovek, prišao mi je oprezno. Pokušao je da me podigne za ramena, ali sam bio krut kao kamen. Nijednu jedinu reč nisam izustio. Pitali su me šta se desilo. Pitali su gde sam se povredio, jer su mi šake bile krvave od stezanja onog gvožđa. Nisam odgovarao. A onda su i oni videli vrata. Kapetan je pustio moje rame. Polako je prišao cisterni. Svi mornari su zađutali. Čula se samo kapljica vode koja je negde padala. Gvozdena vrata, debela kao brodski oklop, bila su strahovito deformisana. Metal je bio istegnut
i izbočen kao unutra, prema nama. Niko me više ništa nije pitao. Izveli su me napolje, na sunce koje me je peklo po licu. Ubacili su me na brod u tišini. Dok smo isplovljavali, okrenuo sam se samo jednom. Mrtvi greben je stajao tamo, nepomičan, hladan i crn usred onog lepog plavog Jadrana. Prošlo je skoro 50 godina od te noći. Nikada nisam završio taj fakultet. Nikada se više nisam primakao moru ni na 100 kilometara. Otišao sam u invalidsku penziju i povukao se u jedan mali stan u unutrašnjosti. Psiholozi su govorili da imam posttraumatski stres, da je izolacija učinila svoje, da su vrata popustila zbog pritiska vode i hidraulike. Pustio sam ih da u to veruju. Bilo mi je lakše tako. Ali svake jeseni, kada počne da pada kiša i kada noć donese onaj teški, lepljivi vazduh, ja zaključavam sva vrata u kući. Gasim radio, gasim televizor, palim sva svetla i sedim budan u dnevnoj sobi. Zato što znam da oni dole ne spavaju. Znam da strpljivo čekaju u onom svom mračnom gradu. I ponekad, duboko u noći, dok kiša udara u moje prozore, ja još uvek mogu da čujem tihu, ritmičnu melodiju radničkog hora kako se probija kroz mrak.